Dobar dan, divni ljudi. Na današnji dan, kada ja slavim 15 godina od mature, gimnazijske mature, 15 godina od kako sam završila najbolju gimnaziju u Novom Sadu, gimnaziju Jovan Jovanović Zmaj, ne mogu a da ne pričam o temi zrelosti. Mnogi smatraju da smo mi sa 18 godina kao nešto maturirali, kao smo zreli i sposobni da donosimo odluke u svom životu. Međutim, realnost je malo drugačija. Sa 18 godina, vi koji znate šta želite, samo se uputite tim putem. Nemojte dozvoliti da mišljenja drugih ljudi utiču na vas, da strah od mišljenja okoline preoblikuje vaše želje. No velika većina vas, ipak u ovom trenutku, ni nema jasan smer. Nije sigurno koji fakultet da upiše, kojim smerom da krene u životu. Za većinu vas, želim da vam kažem, to je sasvim prirodno. Vi sa 18 godina, ne znajući u potpunosti šta želite, ćete najverovatnije biti usmereni da li društvom koje vas okružuje, da odaberete naredni korak ili će vam roditelji možda uticati na to. Postoje tu i savršeni primjeri koje možemo nazvati srećnim slučajevima. Jedan takav primjer je Nikola Tesla. Njegov otac je želeo da on upiše bogosloviju, a majka je bila izuzetno jaka i intuitivna žena i ona je osetila da je on jako talentovan za tehniku i usmerila ga je na taj put i podržala ga u njegovim namerama. Iz tog usmerenja i te podrške izašao je takav genij. Ako ste srećnici da imate nekog ko vas tako dobro osjeća i usmeri, poslušajte ga. Ukoliko ne, opet pustite tu struju, da li društva dobrog koje vas vodi u određenom smeru ili vašeg nekog osjećaja šta je sad u ovom trenutku najbolje za vas i poslušajte taj osjećaj. Verujte mi, ne možete pogrešiti. To je ono što želim ovim videom da vam poručim. Sve što prođete, svaki korak vašeg puta, u jednom trenutku života će se ispostaviti kao idealan za vas. U mom slučaju, ja sam završila matematički smer gimnazije Jovan Jovanović Zmaj. I to što sam imala toliko matematike za vreme srednje škole, mi je pomoglo da recimo prve 2 godine fakulteta završim kao šale. Imala sam jako dobru osnovu. A opet recimo izbor matematičkog fakulteta ima veliku prednost u tome što vas nauči kako da razmišljate. Pa kasnije i u poslovnim zadacima sam uvek brzo nalazila algoritam kako da nešto rešim. A naravno i u ovim znanjima koje stičem baš za svoju dušu, lakše nalazim povezanost zahvaljujući tome što sam prošla. Poruka cele ove priče je, verujte mi, ako ste sada na određenom koraku puta, a kroz određeno vreme shvatite da imate i druge pretenzije i želje. Znajte da mi onaj korak tamo služio i bio je bitan za vas da biste bili tako autentični kakvi u ovom momentu jeste. To jest za vas kakvi ćete u onom momentu biti. Takođe je bitno da znate da vaša sreća nikako nije uslovljena ni okolnostima u kojima ste, a ni potencijalom koji nosite. Vaša sreća bit će upravo odraz toga kako ste vi vaš potencijal u okolnostima kakve jesu maksimalno iskoristili za svoju dobrobit. I to je upravo zrelost koja po meni dolazi u mnogo kasnijim godinama od ovih u kojima ste vi. Jer šta zapravo znači zrelost? Moja definicija zrelosti je da je to period života u kome uspevate, da sve što vam u životu dolazi, okarakterisali vi to kao dobro ili loše, prihvatite kao nešto što je za vaš razvoj, zarad vašeg učenja i za vaše dobro. Pa tako i ako se nađete zatočeni u nekoj situaciji koja vam sad nije prijatna, da negde imate na umu da vam se to dešava, da ne biste otišli tamo da bi vas možda sačekao najveći životni kontrast.
Zato naučite da cenite sve životne trenutke, znajući da su oni baš takvi kakvi jesu idealni za vas. To je poenta cele priče. I poenta je da u svaku akciju uđete iz mira. Jer je naučno dokazano da sa vibracije s koje krećemo u bilo koju akciju, rezultat ima potpuno istu vibraciju sa koje smo krenuli. Zato vam želim da prihvatite ono što je trenutno sledeći logičan korak i znajte da ćete kroz određene godine shvatiti da vam je baš taj korak bio potreban. Zato verujte u sebe, dragi maturanti, i želim vam da kao i ja slavite divnih 10, 15, 20, 30 godina od mature, od srednje škole ili gimnazije i da uživate što ćete sresti svoje društvo, što ste ono što jeste i što vam je svaki korak vašeg puta bio potreban. Ljubim vas i jedan veliki pozdrav od mene.